što se već spiva u Kali 9 na sajmu. A i dalje traje retrogradni Merkur. Šta će tek sutra biti da ona završi? Ljudi, hvala vam do neba. Jeste videli kako izgleda? Hvala vam do neba. Čekaj, mi smo završili. Hvala, nemoj da vam odgovorite. Poludio.
ćemo opet. OCD. Sve mora da bude završeno, sve mora da bude zapisano, iskontrolisano milion puta. Sara kada nacrta spoleš. Iako je snimanje za par dana, neki rituali moraju da se ispoštuju. Kao što na primer, daj kada me Jasmina izuje iz patika sa jednim laganim treningom.